Mnogi bi voljeli da zatvore ovaj stadion. Te želje su počele 1991. od onoga momenta kada je Zvezda bila prvak Evrope, pa posle prvak sveta. Znači, mnogi od tada žele da ovaj stadion zatvore, ali ovaj stadion se neće zatvoriti nikad. A danas je bio naslov ko će ugasiti svetlo. Svetlo će da ugasi stole. Ali kad završimo trening,